Dobrodošli u Besnu listu, podcast koji istražuje svet mladih bendova sa fokusom na novim talentima i svežim zvucima. U razgovoru s atraktivnim gostima iz sveta muzike, pozorišta i filma biramo pesmu Mesec. Zdravo, ja sam MC Maraja, vi gledate Besnu listu, a pored mene je na moje veliko zadovoljstvo Ilija Paviljoni, Ilija Barać. Sad smo upravo pričali malo o poreklu prezimena Barać. Tako je. Osim što je poznato da svi dolazimo iz nekog ili crnogorskog plemena, kako istorija kaže, nalaže, negde većina nas dolazi iz Balkaton genga, se slažeš s tim? Slažem se s tobom potpuno, hvala ti na pozivu. Ja sam zapravo iz poštovanja i ljubavi prema celoj vašoj kreaciji, ideji i onome što stvarate, dotaći ćemo se teme, te i pozvala u emisiju. Hvala i mislim puno. Da imaš dosta toga lepog da nam ispričaš. Krenut ćemo i od početka, a za početak i od početka, gde si preslušao Besnu listu? Jesam, naravno. Jesi stigao? Stigao sam, kako ne, čak sam dva puta preslušao da bi imao nekako konkretan odgovor da ti kažem ko je moj favorit u ovoj listi. Pa definitivno to je Bolesna Štenad s pesmom Pariz. Čini mi se da, baš sam gledao i komentare generalno, da nose neki zvuk neko ih upoređuje sa Čorbom od ranije i tako dalje, ali ja sam generalno odrastao na toj nekoj muzici u samom početku, još kad su bile kasete u pitanju i tako dalje, Bajaga, Čorba i tako dalje, tako da mi to jako brzo okupira srce i misli i sviđa mi se spot. Spot mi se dopada tematski, zato što mislim da smo svedoci da u današnjem vremenu, bar kako sam ja to shvatio, ljudi pristine neki zajednički život i stvaranje dece, jer to tako treba, jer je to tako neko rekao, a onda ubrzo posle toga dolaze neke nemile scene kao i u spotu gde čovek živi na terasi, a ostatak porodice unutra. I mislim da na samom kraju spota, kad on uzme dvogled pa gleda, da li su članovi benda u pitanju, ali kao mnogo još muškaraca je na terasi koji pevaju taj refren, tako da ja bih svoj glas dao njima. Bravo, mnogo ti hvala na tome. Znači, glas ide bendu Bolesna Štenad. Tako. Veliki pozdrav za njih. Ja se sećam kad sam letovala u Crnoj Gori i sad poznato je tamo da svi sede na terasi. Mislim, na svojim terasama i onda smo, loza se pije, secka se pršuta i tako dalje. I onda sećam se jednog komentara i kaže, jel vidiš sad svaku ovu terasu tu? Svako sad tu ogovara i nas i međusobno se ovo. moguće, da. Ali dobro, generalno terasa, dobar pojem. Tako je. Volim pa znam, terasu. Poznata nam je i Rastina terasa, pozdrav za Rastu, gde uveliko pratim kako sprema hranu, kako se ćerkica kupa, kako uživa. Tako da te terase zvuče i zrače neku izolovanost gde se mi nekako malo ušuškamo i pokušamo da prebrodimo razne situacije. Slažem se, mislim generalno, ja sam nekog mišljenja da je u današnje vreme ta neka privatnost dosta na većoj ceni od ove javnosti i svega toga, ali meni je konkretno terasa pojam za neko druženje. Čak i u svojoj sobi imam terasu, nije baš kao Rastina, ali je u svakom slučaju mi je draga i draga je ljudima bliski meni, tako da u svakom slučaju terasa jednako chill out, jednako druženje i to je to. Dotakli smo se teme tvog početka i kažeš da imaš neku baš staru traku i zapravo to je bio i susret neki sa Rastom što se tiče muzike? Pa, u suštini nije bio konkretno ta pesma, baš, ali ime te pesme je One Love, što je opet ne ima nekih dodira sa Rastom i sa celom tom kulturom. Nije regija, ali dosta je to bilo na nekom dečijem nivou. Da, ona je u tom momentu postala viralna i svakako da je skrenula pažnju na mene kao artista. Do duše, tad sam imao 14 godina, ali nedugo zatim sam dospeo do toga da sarađujem i sa Rastom i sa još nekim ljudima koji su u tom momentu bili ipak malo veća imena, što me dalje kreiralo i stvorilo tu neku zaljubljenost ka samom stvaranju muzike, ka samom studiju. Ne samo tome da mi objavimo tu pesmu ili tako dalje, nego, znaš, boravak u studiju je za mene neka vrsta izlečenja i filtriranja nekih i dobrih i loših stvari. Kada sam video kako oni to rade, onda sam kontao da je to moj put.
A svi znamo šta znači viralno, koliko te, mislim, nije to teško, ali ta reč viral nekako ima dozu sreće i nekad se izmesti iznad naše kontrole, nekad i planiramo projekat da to kao bukne, kao što poznati muzičari radi, naravno, naročito oni najpopularniji, ali nekad to viralno je neka doza nekog elementa X faktora koji se sam prosto desi. Kako je na tebe uticao taj doživljaj da se tebi desilo sa 14 godina i kako je to tad izgledalo? Možeš da nam nešto ispričaš o tome, pošto danas znamo šta je viralno, šta je to bilo kad si imao 14 godina? Naravno da mogu, ali povukao bi jednu paralelu. Uh-huh. Razlika, kako se zove, viralnost i celog tog nekog trenda u to vreme i sada je drugačije. Mm-hmm. S obzirom da sam imao 14 godina, naravno da se neke normalne i lepe strane mi je to prijelo, ali sa druge strane ja iskreno nisam bio spreman da se nosim sa tim pritiskom. Znaš, dešavalo mi se da odem sa najboljom mrtakinjom u tržni centar i da ona u tom momentu meni kaže iskreno mi je neprijatno, osjećam 1000 očiju na sebi. Mm-hmm. Ja sam to kapirao. Iz kog razloga? Devojke i devojčice u tom periodu su bile možda i neka ciljna grupa, s obzirom da je ta pesma bila dosta emotivna, iskrena, ali sa druge strane imao si, znaš, ortake koji slušaju tvrdo i koji to ne prihvataju. Tako da u tom momentu imati viralnu pesmu tog tipa je imalo i dobru i lošu stranu. Mm-hmm. I ja možda nisam imao dovoljno godina da iznesem to na pravi način. Mm-hmm. Jeste da me obeležila i vidim da se sada možda i neki ljudi koji u tom momentu nisu prihvatili rado sećaju te pesme i priznaju da su je slušali. Ali svakako danas je od muzike, to jest od pesama koje su viralne danas i koje imaju taj neki pravac tih nekih emotivnijih stvari, komercijalnih i tako dalje, znaš, ljudi žive od toga. Mi tad nismo živeli, onda je to bilo dosta iskrenije. Aha. Ništa meni preterano nije značilo da imam 2 miliona pregleda na YouTube-u, osim lične neke satisfakcije i dokaza da da si na pravom putu. Da. Uh-huh. A na tom pravom putu došla si do studija i saradnje sa Rastom i elitnim odredima. Kako to uticalo na tebe? Mislim, kakva je bila razmena? Šta oni rade s detetom od 14 godina u tom trenutku? To me zanima. Pa vidi, iskreno ću ti reći. To je velika podrška, da. Pa da, za mene lično možda i najveće priznanje. Možda i veće nego te neki pregledi. Mislim, iskreno, ja sam tada i sa već 14-15 godina dobio pozive nekih kafe, klubova, da se tu nastupa, da mi tu nešto radimo. Razumeš da je to ono klasično pustiti na playback i rock i svoju priču. Ali sam i tada stvorio tu neku pozitivnu tremu i odnos sa publikom na tim nekih par nastupa, ajde da kažemo. Još su bili plakati u pitanju to po gradu gde da, se kaže. Da, lepiti sve. Lepi momenti, da. Tako da, taj konkretno kontakt sa njima je za mene u tom momentu, kada sam čuo da se to već spremaju album i da ja imam 1, 2, 3, 5 pesama, a oni imaju 555 demoa, možda jedne pesme, znaš, gde se tu neki aranžman iz produkcija dovodi na neki viši nivo i gde oni stvaraju taj neki generacijski jaz i traže put do starije i do mlađe publike i kako da se možda neki način živi od toga. Možda nisam mogao da doprinesem tom radu kao i danas, jer sam ipak bio dete i preveliki fan. Mm-hmm. I njih i svega toga, ali baš rado pričam o tome i čak sam bio i sa njima na par nekih njihovih nastupa i video tu razmenu energije sa publikom, koja mi opet akcentujem jako bitna, jer u razgovoru s Rastom smo došli do zaključka da je sve to cool, praviti pesme, izdavati pesme, ali da se opet vraćamo na taj neki najprostiji moment kontakta sa publikom. Mm-hmm. Face to face, one on one. Mm-hmm. I kada sam video kako to oni rade, pored stvaranja muzike, od tog momenta pa evo do prošle godine, do ove godine u stvari letnje turneje gde sam ja napokon izašao na binu i počeo da razmenjujem tu energiju, sam ostao zaljubljen u sve. Uh-huh. A jel onda, rekao si da je tad usledila neka kraća pauza, jesi u toj kraćoj pauzi si isto bavio muzikom, nešto za sebe ili? Pa vidi, iskreno. Jel imaš taj kontinuitet ili? Vidi ovako, iskreno ću ti reći, nije baš kraća pauza. Uh-huh. Ja sam negde, ajde da kažemo, zadnji neki dodir sa studijom imao od 2011. godine. Uh-huh. Onda sam recimo 2019. godine prvi put došao u Balkaton,
a 2018. ponovo ušao u studio, lokalni studio kod starog prijatelja. Tako da u toj nekoj pauzi sam samo sa strane bio posmatrač toga kako možda nisam trebao da potpadnem pod pritisak svih ljudi koji su bili u fazonu da to nije neki pravi put. Ali u svakom slučaju bio sam tu kao slušalac. Jako sam naslušan strane muzike i dan danas dosta slušam stranu muziku, pratim sve to, tako da ne mislim da nešto preterano puno sam izgubio, osim, kažem ti, samog dodira i neke rutine. Mada jedina stvar koju sam ja u svemu tome propustio jeste kako je to sve postao jedan veliki biznis. A mislim da možda ne gubim puno ako ne znam puno o biznisu, ali već kad ne bih znao puno o nekim pesmama ili svemu što je izlazilo tih godina i na našoj i na stranoj sceni, onda bi bio u gubitku. Balkan Tour Gang je već ozbiljan biznis, to smo svi upoznati sa tim, ali opet s druge strane osjećamo tu ljubav i privrženost prema publici i sve na čemu radite i na čemu se radi, to jako brzo dopre do slušalaca i ne samo fanova, nego ljudi koji prate ili ne prate Balkan Tour Gang. Imaš nešto da kažeš nešto posebno o tom gengu, ili definitivno jeste posebno sve u vezi vašeg rada? Pa imam, nema šta, prvo hvala ti na lepim rečima. Ništa, u suštini Balkan Tour Gang jeste jedna porodica velika i dosta ima tog nekog egzotičnog i zvuka i načina života kod nas. Ono što bi nekako izdvojio kada je u pitanju Balkan Tour jeste da na možda i nedeljnoj bazi obraćamo pažnju na jedan alternativni zvuk. Mislim da je vrlo jasno da je frontman našeg benda dosta sposoban da možda, opet kažem, na nedeljnoj bazi izbacuje nešto što bi bilo viralno, kao što smo već spomenuli, ali nije nam to u cilju. Dosta obraćamo pažnju na zvuk koji dopire i sa Jamajke, i iz Amerike, iz Italije, i svugde, i pokušamo da napravimo fuziju nečega i da dopremo do naše publike sa tim nekim zvukom, jer opet, kažem, kad sam napravio pesmu 2009. godine i ona je postala viralna, za 2, 3, 4 godine su ljudi prihvatili taj zvuk. I ja, i Rasta, i Elitni odredi i tako dalje. Tako da mi to i dan danas radimo, jako sam ponosan na to, što nam je ta neka alternativa mnogo ispred te viralnosti. A ja mislim da si ti izdvajaš zapravo po tom malo alternativnijem zvuku. Ne vidim te nešto kao neki mainstream izvođač i mnogo mi je drago da si u stvari deo emisije koja ide u tom pravcu. A konkretno, šta je za tebe muzika nekad, sad, i vidiš li, imaš li neki, da kažem, savet autorima, ali eto možda i kroz tvoj lik i delo, kako da pronađu taj put koji baš zastupaju, mislim, koji slušaju, jel? Mnogi ljudi prave muziku, a zapravo privatno slušaju nešto, nekada kažem kvalitetnije, ali ne pripada vrsti posla za koji se zalažu. Razumem. Tako da mislim da je velika borba autora da ostane u onom što voli da sluša i, kako da kažem, u prevodu, u slengu, što ga loži ili šta već da... Jeste. Da, imam da kažem na tu temu. Znaš kako, svako sebi odredi u suštini šta želi i šta mu je prioritet. Meni je prioritet baš taj alternativni zvuk i u tom alternativnom zvuku dubina tekstova. Šta ti tekstovi nose sa sobom i kako se zove, kakvu poruku šalju, koliko su kompleksni. Ja se trudim da svoje tekstove dosta približim i toj publici koja danas nešto traži od tebe. I tako i tačno je da spominjem dosta i nekih brendova i nekih tako stvari koje možda deluju komercijalno na prvu, ali opet kad pogledamo celinu tog teksta, on ima mnogo dublju poruku. Ja se zalažem za taj songwriting i za to i mislim da to ima svoju cenu kada je u pitanju prolaznost, kada je u pitanju lova koju ti sve to donosi i tako dalje, ali na primjer, eto, mi imamo tu pesmu Na papiri, koju smo izbacili nedavno i koja je stvarno nekako osvojila srca publike, ali na primjer, naš kolega Banfica iz Balkan Tour Ganga, kada je okačio tu pesmu, tačno se sećam, napisao je koliko ovo zapravo tvrdo. Pesma s kojom i nastupamo, mislim, koja je blow up na nastupima, znači sve gori, on je napisao, na primjer, koliko je ovo zapravo tvrdo. I ona sa sobom nosi jedan mrak u celom tom tekstu i
u toj nekoj ovaj, razmeni energije sa tom nekom imaginarnom devojkom u kojoj mi pevamo i tako dalje. Tako da, opet jesmo napravili nešto što je viralno, ali opet je novi zvuk, opet je i tvrdo, i mrak, ono što kažu sve do ugla posmatrača, ali eto, mi se zalažemo da taj neki, da ta neka alternativa i nešto što bi verovatno kod nas došlo za 2-3 godine, trudimo se sada to da plasiramo, ne mora da bude shvaćeno, jer što kažu, najveće priznanje za umetnika je da ne bude priznat u svom vremenu, nego onako. Ja sam spreman da se na neki način žrtvujem i da nemam neke doprinose finansijske možda ili popularnosti neke, mnogo će mi biti draže ako čujem neki zvuk koji smo mi odradili recimo ove godine, da tamo 2026. i 7. to bude trend i da ljudi počnu to da rade. Ajde odmah da se spomenemo, kad smo već kod lirike, tvoj EP, kako se zove, koliko ima pesama, ti si sve pisao, tako to je, me tako zanima. Je. Ne, da. Što se tiče tekstova, stvarno mislim bilo bi malo i nezahvalno i glupo da dođem i da pričam o svom writingu, a da nisam sam pisao to. Ali to je danas normalna stvar. Mislim, plate ljudi i album, i muziku, i tekstove, i samo dovoljna njihova pojava, karizma i da veruju to. Baš sam i kroz goste to si raspitivala, jer je meni to fenomen, ali nije više ni fenomen, pošto industrija muzička dosta je ono pola-pola bazirana i na takvima, nisu autori, nego izvođači radova. Yes. Kako već. Ali vidiš kako zvuči. Ali kako to zvuči. Ima svoju, da, filozofiju, jer taj neko mora da iznese sve to i pravi Istina. Se prema njemu Istina. I piše se prema njemu. Nije baš da su oni isključeni da dođu na gotovo. Ne, to ne. Se vidi kad neko dođe na gotovo, pa ispadne parodija, pa tako se ljudi šale sa takvim. Ne, skroz takvom muzikom. U pravu si. Ne, vidi, ja nisam isključen niti da nešto diskreditujem ljude koji su izvođači i koji iznose tuđe pesme, Ne samo ovaj deo naše muzike, mislim imamo i pokojnu Marinu Tucaković, od kad nje nema, mislim i te vidi neke se. Osjeća se. Čuje se, vidi se, osjeća se i sve ove neke najveće zvezde kod nas nemaju baš neke pesme na tom nekom nivou na kom su imala, ja bih bar rekao. Zato ti kažem, u suštini ne isključujem taj moment toga da ja možda sarađujem s nekim i napišem po nekome pesmu, ali da se vratimo na temu tog nekog mog EP-a, u suštini sve četiri pesme koje su na tom EP-u, Palmi i Flamingosi, su bile onako u nekom prvom aranžmanu, dosta plastičnije i dosta privrženije možda ovom današnjem trendu, jer sam u početku imao možda neki cilj, samo da skrenem pažnju na sebe, jer mislim da je to danas neophodno da skreneš pažnju da bi mogao da radiš to što hoćeš. Ali vremenom nekako i u konsultaciji sa Rastom, mi smo stvarno u dva dana promenili apsolutno svaki instrumental, gde smo doveli mog recimo rođenog brata starijeg, koji je solirao na gitari u dve, tri pesme na samom tom EP-u, jer kao opet, brate, radimo muziku. Jel' tako? Znači, radimo muziku, ajde da ta muzika onda bude i organska. I sve sam to nekako uz Rastu malo po malo stvarao neki svoj stav, gradio ga kako to treba da zvuči i mi smo napravili EP sa četiri pesme, gde imamo Palme i Flamingose koji su dancehall, imamo Sobu 21 koja je reggae, komerc reggae, tekst je komerc, ali reggae zvuk, treći Anthony Morato Flow koja je drill, ovo nešto najnovije što se traži, opet jedan melodic drill, da ja dosta pevam tu i tako dalje, i imamo četvrtu Valenciju koja je hip hop sa pevanjem, tako da četiri žanra, ako već dajemo samo četiri pesme, ajde onda da im damo neku raznolikost. I generalno mislim, pregledi na samom tom EP-u nisu nešto što bi verovatno sada neko ko sluša bio u fazonu, jeste brate, to je sve u redu, ali evo vidi. Ali evo ja kažem opet, da je moj prvobit cilj u tom momentu bio da skrenem pažnju ljudi koji se trenutno bave i koji su trenutno popularni, i mislim da sam u tome uspeo. Ne bih sad imenovao, ali mnogo ljudi, samo prvu pesmu kad sam objavio Palmu i Flamingosi, mi se javilo ili me spomenulo negde u emisiji i tako dalje, tako da je cilj ostvaren. I onda nedugo zatim dolazimo i do Na papirija, i do Riskija, i do Letnjeg randevua, i do tog nekog zvuka koji mi lično smo nekako osetili da može da zadovolji naše alternativne potrebe, a da može da zadovolji i publiku, što se pokazuje i tim manje više meni nebitno.
Pa sam kažeš da je i tvoja muzika i sve to što radiš sa Rastom, upravo vidiš efekat i vrhunac toga na samim nastupima. I to tako se je videlo, da. Tako je. Mislim, vidi se i njegov prilazak i ulazak među ljude i ta yes količina ljubavi. I Mariju opet pozdravljam, ona to sve beleži. Da nema nje, ne bi ništa videli. Pozdrav za Maki, ljubav za Maki. I ovaj, s Najkoteku, obavezno. Ovaj, nas dve kad smo se čula, ona rekla, molim te, mora da dođe. Rekao, naravno da mora da dođe, dolazi Ilija 100%. Kaže, brat, nije to komerc, nećemo, mi hoćemo, gradimo naš Balkaton, geng, pravac. E, mnogo sam ponosna zapravo na taj geng. Kako se ulazi tu? Ja sam to pitala Rastu, on je rekao, ništa, pozvoniš na vrat. Pa, znaš kako, mislim, ulazak u Balkaton geng, već sam to nešto skoro spominjao, jeste da, znaš, nije tu samo, naravno, neizostavan moment jeste da ti budeš talentovan i da ti imaš određenu radnu etiku koja se usavršava dan za danom boravkom u tom studiju. Evo, ja posle tebe idem u studio i nastavljam da, kako se zove, radim na tom nekom procesu, ali u suštini ulazak u geng, ono što je neophodno jeste šta sam taj geng opisuje. Opisuje jedna egzotika, jedna ulica i jedna ljubav. Znaš, to su tri segmenta u koje ti moraš da budeš spreman i da ih pružaš, a s druge strane i da razumeš tuđe shvatanje tih segmenata, tako da u suštini, ajde da nekako skratim, moraš da budeš dobar čovjek, znaš. I da budeš spreman na sve stvari koje se dešavaju u jednoj porodici. Sad mnogi ljudi misle, evo ga, razumeš, hvali geng, ovo ono, ne može bez genga, znaš, tako su mu rekli. Ne, nisu mi tako rekli, imam potpunu slobodu da izjavim što se toga tiče šta mislim. A naravno da se u porodici dešavaju nekada i loše stvari, ali sve to ima neku svoju težinu i onda na kraju kada dođemo do finalnog produkta i proizvoda, razumeš, da se sve to nešto sabere i oduzme, onda je svaka pesma dobija na težini, razumeš, svako mimo ilaženju u mišljenju, svaki konflikt ili bilo šta. Analiza jeste, znaš, bilo bi malo nerealno i glupo i kako bi uopšte to sve zvučalo, znaš, da lupam, slušamo samo Rastu, znaš, da mi svi radimo na njegovu komandu, a on je čovek, znaš, koji te dosta pušta da i naravno, znaš, mislim da i treba da imaš neku odvažnost u određenom momentu i da mu kažeš, ja na primjer imam, znaš, ja mu kažem, Stef, ja bih još poradio na ovome, meni ovo, znaš, i ako treba i 2-3 puta ću mu ponoviti, znaš, i on će to uvažiti, naći će neki kompromis, znaš, jer je bitno da ne izađe neka pesma, znaš, ili spot i da ti to gledaš, slušaš i kažeš sam se, ovo sam mogao ovako, onako. Ne, znaš, mi idemo do tančina, idemo do detalja, tako da Balkaton geng je suštinski otvoren za sve ljude koji smatraju da bar ta tri segmenta mogu da podnesu i da imaju neku sličnost u shvatanju sa nama. A šta treba da urade? Ma nema šta, mislim, svi imaju... Ili, da, pa svi imaju i naš... tu uzajamno se desi, pa, prepoznavanje, jel? Znaš kako za koga u suštini, ali imamo i taj oficijalni mail, nama tu na dnevnoj bazi stiže super, previše demoa, kako se zove što se tiče i producenata, i izvođača i tako dalje. Na neki način sam i ja, nedavno, ajde tako da kažemo, skautovao jednu devojku. To sam još htela pitam. Da, skautovao sam jednu devojku koja nikada nije imala dodir sa studijom, čak smo možda na nekom after partiju se upoznali, gde ona imala neke dve pesme, što ona kaže, iz kuhinje, gde sam ja prepoznao neki potencijal, ona je i kompozitor, ona svira i na klaviru, ne bih sad još ništa otkrivao što se tiče njenog imena, ali nadam... Srećno, devojko! Tako je, ali nadam se da će jako brzo ugledati svetlost dana i recimo ona je došla kod nas, gde smo Jahve, naš producent i moj jako dobar prijatelj, i ja odradili jedan termin sa njom i mogu najiskrenije ti kažem, s obzirom da je u današnje vreme dosta normalno da ti radiš i da peglaš vokal i da radiš taj vid neke produkcije. Recimo, mi smo sa njom odradili termin gde ona, devojka perfektno otpevala sve, znači sa sve tremom, sa prvim dodirom sa studijom i tako dalje, gde mi nismo imali nikakav komentar, čak smo i čekali Stefovu reakciju, koja je naravno bila isto kao i naša, oduševljeni smo, tako da otvoreni smo i mislim, ja nekako uvek se vraćam na to da je meni pružena ruka
u tom smislu i da se sklonimo nekih stvari na ulici i koji su jednostavno sastavni deo Beograda i tog nekog, da kažemo, te neke malo teže životne priče, radničke klase i svega toga. Tako da, eto, mislim da smo tu i otvoreni za sve. A šta misliš o ulici i muzici? Koliko je tu, koliko je tu usko povezano? I što se piče, mislim, što se tiče pisanja lirike i svega. Pa, imamo sad popularni Crni cerak, koji moja deca, imam puno dece, oni to slušaju. Slušaju i Rastu, ali zanimalo me zašto ih je to privuklo i oni su osetili samo zapravo iskrenost. I sad oni to slušaju, malo kao repuju, nemaju oni blage veze sa tim. Jasno. Nisu iz tog sveta, ali jasno, nešto je njih tu privuklo da se oni nešto tu osjećaju kao malo, kako bi rekli, ono izgasirani, kao oni su sad nešto, samo dok se sluša, kad se to ugasi, ide ono plače zbog domaćeg, ne znam šta. Sve jasno. Koliko je ta zapravo ulica važna, a pritom da ostaneš iskren, da nisi isfoliran, da nisi to prepisao iz nekog scenarija, ne bi baš... Pa, ulica je previše važna, kada si ti, kada je taj songwriting u pitanju. Mislim, ne samo kao pojam ulice, već tih nekih teških situacija koje se čuju kroz i te neke ozbiljne tekstopisce i tako dalje. Kada je pojam samog Crnog ceraka u pitanju, mislim, taj neki prvi njihov talas koji je bio, iskreno nisam bio pristalica, jer mi tu nije bilo dovoljno, kako bih rekao, umetnosti u svemu tome. Međutim, ja sam sa Reljom, sa Seksijem, išao u školu, da ne kažem, ajde, kao bio je naš klinac, ali dve godine mlađi, išli smo zajedno u smenu i u toj pravno poslovnoj smo baš dosta odmora i odbeglih časova proveli u WC-u slušajući rep zajedno. Čak mislim da je on negde skoro pomenuo da mu je ovaj novosadski reper Đare jedan od gotivnijih i dalje. Aha. To je taj neki period kad smo mi slušali. I onda su oni kasnije uradili baš sa Rastom par pesama kao sastavni deo, ja mislim, Balkan Drilla te prve sezone, to su Džungla od betona, ne mogu da se setim, još nešto je bilo, i onda su radili muziku za Indigo, čini mi se, film, gde ima ta pesma Sloboda, koja je meni brutalna. Savršen je taj projekat, by the way, da ga spomenemo, baš je pravi rap je urađen. Nemam šta da kažem, mislim, više pričam iz nekog svog ugla, kažem opet otvoreno, nisam u početku baš bio pristalica, sve mi to bilo onako dosta onako nekako komedi, pa da, sirovo, ali kako su se usavršili, kako su oni već ušli u ceo taj fazon, bukvalno i Armani, i Biba, i Seksi, svi su mi pregotivni, i baš to što si rekla, čuje se njihov kontakt s ulicom, mislim, čak neko od njih i dalje naglašava da je dalje u kontaktu s ulicom i da ne može baš da se prebaci na muziku, i to mi je gotivno i to respektujem. Da, i kako se zove, daj Bože, mislim da u nekom spontanom delovanju dođe do neke saradnje sa njima. Što se mene lično tiče, Rasta ima već dosta saradnje, ali u svakom slučaju, opet da se vratimo na taj pojam ulice, ne mislim, znaš, da je to nešto sad neizostavno da bi ti bio dobar tekstopisac, da ti baciš neki dobar storytelling i tako dalje. Ali meni lično, kad slušam, znaš, želim da ti verujem. Njima verujem. Jednostavno im verujem za to što pričaju i volim kad se raspitam negde u gradu i vamo i tamo da mi neko kaže, nebitno da li su to neka pozitivna ili negativna iskustva, ili da li je nešto za pohvalu ili nije, ali bitno je da je Bata uspeo, razumeš, da to isfiltrira i da to dođe do nas. I evo, ako ti kažeš da mu čak i tvoja deca veruju... Da, ja verujem prvo svoje deci i onda im verujem kad zašto ih je nešto privuklo, čak šta više istražujem. Ali oni kulci su mi, na primer, kao roditelj. Ne, puštam, ali naravno, trebaju da su pod budnim okom, znaš, ono, mama ptica, zagrli mi to sve, ali naravno da ćeš da ih pustiš, ne, najbolje da ih zabraniš, pa da ode krišom i da proba još gore, još gore i da efekat, sluša. Još gore. Da, to je sve ono prolazna faza životna. Jasno. Kao i za Desingericu ili za bilo kog autora. Jel imaš nešto novo u planu? Jel imaš nešto da najaviš? Pa, znaš kako, trenutno sam sada poslednji singl koji je nedavno izašao pre manje od mesec dana, Suze. Opet da se nadovežem na celu priču alternative.
Izbacio sam to, spot je snimljen onako u Napolju, u Italiji, u njihovom getu, u njihovoj španskoj četvrti. Wow. Poradili smo malo na svemu, čak i na tom nekom dizajnu stylinga, imam neku jaknu koja je onako personalizowana, radila je jedna moja drugarica iz brenda Lar Pour Lar. Baš smo svemu posvetili pažnju, Rasta i Jahve su radili taj beat, to je neki jungle, drum and bass, gde ja imam neko pop pevanje preko toga. I baš mislim... Zanimljivo je, jeste. I baš zato ti kažem, znaš, možda bi to u nekom drugom aranžmanu ili na drugom instrumentalu mnogo brže se probilo, ali opet kažem, nije nam to cilj. Tako da za sada radimo na promociji te pesme, da ona dođe malo do veće publike. Drago mi je da sam kod tebe, jer znam da dosta nekih starijih ljudi, mislim, kako se zove publike, ovo prati, pa je to možda neki predlog šta da poslušaju. A što se tiče daljih planova, da, mi radimo na tom albumu Air Max Reggae 2. Opa! Zanimljivo. Znači, sastavni deo tog albuma su pesme Na papiri, Riski i Letnji randevu trenutno. To su tri pesme koje su izašle i vrlo brzo ćemo imati nastavak tog albuma. Mislim, dosta ljudi me generalno pita, tvoj neki album, sledeće godine puniš 30, moglo bi to da bude ovako i onako. Ali smatram da pošto mi je geng pružio ruku i na neki način poboljšao dosta život, smatram da sam dužan i da ostavim, kako se zove, nešto gengu i da reprezentujem novi zvuk Balkatona, koji očigledno dosta dobro ide trenutno. Ta tri singla su onako baš dosta dobro prošla i idemo dalje dok to ne završimo, pa ćemo onda verovatno u nekoj od sledećih emisija da pričamo i o mom albumu. Dobro, onda da se dogovorimo i da predložimo gledaocima i slušaocima da skrenemo pažnju malo na te suze. Mnogo mi sviđa naslov. Imaš tu dozu emotivnosti, to mi se dopada, naročito kod muških autora, što nije stalno sve gangbang. Hvala ti. Zato i jesam neki obožavalac Raste i tog njegovog emotivnog dela ličnosti, gde ima dosta ljubavi, ima dosta emocija, ima dosta patnje, ima, mislim, što stvarno i treba da dolikuje njemu, ali je lepo i da ostali muškarci malo, naročito autori u muzici, priznaju i tu svoju drugu stranu medalje. Hvala ti. Lepo je videti autora u emocijama. Drago mi je da imaš takvo mišljenje, mislim, u suštini. U ostalom, zato ga i volimo, zato nam si slušajte pesme. Nisi uvek raspoložen da džuskaš uz njegovu muziku i džuskaš, ali te i emotivno prijati. Ja kada sam dobio prvu neku priliku da sa njim radim pesmu, opet kažem, ja nekako lično, moj neki favorit je pesma Riski sa Rastom, koja je malo vuče na taj neki trenutno aktuelni jamajčanski zvuk. Baš sam mišljenja, znaš, da bi svako od tih nekih, ajde da kažemo, mlađih i tih nekih koji trenutno nose tu neku scenu, znaš, sa njim odradili ili odradio nešto dosta što liči na taj Rastin i Kawasaki i Kavali i tako dalje, jer mislim da nemamo isti cilj. Njima je cilj, znaš, da se to što više probije. Ta pesma Riski je trenutno na Spotify dosta slušana. Spotify pesma, imamo i spot. Baš sam skoro komentarisao isto u jednoj emisiji kako, znaš, spot je ono brda gotivnih riba, gajba, bazen, kao neki private party, ali tek same pesme, znaš, malo dublji, malo je gotivniji, ima nekih poređenja, pa eto, čisto mogu i na to da obrate pažnju. Suze su tu, mislim, dali smo jedan katalog pesama koji je raznovrstan i što ti kažeš, u različitim raspoloženjima možeš da pustiš nešto drugo od nas. Ja ti želim mnogo sreće. Hvala ti. Ja ću odmah danas slušati Suze. Glasali smo za bend Bolesna Štenac. Tako je, definitivno. I navijam za Balkaton Gang, naročito za tebe i tvoj napredni sad razvoj, sve to što ste isplanirali da ostvarite, i vidimo se nekom koncertu. Sigurno, hvala, Care. Ništa, ne zezaj. Hvala što ste bili sa nama, čitajte novosti, pratite nas na društvenim mrežama i ne zaboravite da glasate za vašeg favorita na www.novosti.rs. A mi se vidimo sledeće nedelje u istom terminu sa novim gostima. Budi moj bodyguard, budi moj bodyguard, budi moj security.